Kada je rad mesne zajednice u pitanju, da li se mladi uopšte interesuju za to? Interesuju pred zadrugom, pred flašom. Da li se desilo da na nekom sastanku mesne zajednice dođe neki mlad čovek iz sela? Ja sam pisao, recimo, prvo u proširenom sastavu. Međutim, oni tu piju, evo, šta ti kaže? Čistimo vam, 3 puta do sada čistimo mesna zajednica, preko javnih radova i preko služi odsluženje zatvorske kazne, 3 puta je kosio spomenik. Tamo ne spomenik, nego trava. Evo sad je danas, jutro se kosio ponovo 4. put. Trava raste. Čistimo i groblje čistimo. I javne površine čistimo. I to sve, mi kao mesna zajednica nemamo jedan jedini dinar. Niti da neko. Ali imamo plan, dobijemo plan za 2000, tražimo kao mesna zajednica, imamo plan za 2020-2021 i po planu radimo i što tražimo. Što možda tražimo više, da dobijemo manje, potom še kao i obično tražimo. Recimo tražio sam za 190.000, a dobio sam 59.000. Da. A šta bi još tamo dobro reći? Ali trudim se, imam dosta donacija, pošto sam bio radnik 1. maja, svi su mi direktori poznati, jurim za selo, od vodovod sam dobio 2 prozora, po ugovoru, razumiješ, donacija. Pa sam dobio od Bobana Tolića za krov, prepokrivanje krova za fudbalski klub. To je sve propalo. Kao što je propala sala, da vas spomenem za tu salu. Dolazi, načelnik opštinske uprave Bogoljub Tošić i Lija, možda naš Ljona i penzionerka Lija, i mesna zajednica da daje samo po jednog radnika dnevno, a firma, imamo i projekat, 2 miliona u ono vreme pre 10-15 godine bilo, imam tačno kad je bilo, 2 miliona. I da tu unutra sve stubove nastavljamo betonski i masivna ploča na zbor, jedan po jedan, neće da vidim. A ne bi, mi smo 100-200 kuće, oni bi to za 2 meseca, to 60 domaćinstva bi. Eto samo da ima selo uče, svi su na zboru. Svako na zbor traži posebno. Posebno traži, ovaj traži asad, ovaj traži, recimo ga, dom da se stari. A ja referendum sam sproveo. I svi su tražili da uradimo asad. A vodu bilo malo, mislim, ne volio od njegovu ovaj kanalizaciju, bilo je ležao 10 minuta kuće, a sve većinu. Onda sam radio spomenik. Traži na drugo mesto, ne, pravimo spomenik lišto vlaštitvo površine mesne zajednice Blata. Ne možda ga napravimo, ti vi tražili ispred školu. A ti što su tražili ispred školu, na sali su bili cveće, ugrali se sa drvene, tako te šta je uradeno. Naredio neke da djaci posipuju to cveće. Za malo jedno dete da sada. I kada je čuo direktno da god dete došla, naredio je učiteljic, slušati kaže, ako se čuje da je dete otišlo da posipe to cveće, odmah učiteljicu je suspendio. I više nema. I u vas je to. A to je vlasništvo 50 puteva, to nije naše vlasništvo.